Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u još jedan video koji će i ovoga puta biti vezan za narcisoidnost. Ukoliko ste novi, dobrodošli na ovaj kanal, dobrodošli, kao što uvek kažem, na sigurno mesto gde postoji razumevanje i gde postoji visoki stepen svesti o obrascu ponašanja narcisa, obrascu ponašanja žrtava i dobrodošli na mesto gde zaista postoji razumevanje i podrška za sve one koji jesu još uvek u odnosu sa narcisom ili su izašli iz njega. Danas ćemo da pričamo o jako važnoj stvari. Narcisi nezaobilazno utiču na gubljenje samopouzdanja žrtava, seku im krila, ubijaju se potencijali fantastičnih ljudi. Nezaobilazno je da kada razgovarate sa bilo kojom osobom koja je preživjela zlostavljanje od strane narcisa, primećujete koliko je nesigurna u sebe, koliko sumnja u svoje postupke, koliko nema samopouzdanja, koliko je anksiozna, koliko nema vere u sebe. I to se onda često meša sa nekom introvertnošću. U redu je, naravno, biti introvertan i to jeste ljudski, jeste, mislim, prosto divna karakteristika, ali mnogi ljudi to mešaju sa ovim, zato što prosto postoji strah da se oslobode, postoji strah da se oslobode ti potencijali koji čuče u vama i to je ono što je generalno, globalno, jedna od najvećih i najgorih i najštetnijih posledica, što ljudi koji su empatični, nose ogromne potencijale u sebi i kao posljedica zlostavljanja ti potencijali se nikada ne ostvare i upravo zato živimo u ovakvim okolnostima u kakvim živimo danas gde god da se okrenemo. Danas ćemo da sumiramo neke stvari i da pokušamo da saznamo kako to narcisi utiču na naše samopouzdanje. U narcisoidni odnos može da uđe bilo ko. Ulaze i ljudi koji su vrlo stabilni, koji su vrlo visokog stepena samopouzdanja. Međutim, onaj ko odradi svoj posao za 5+, obično jeste narcis i ostavi bilo kog čoveka bez samopouzdanja, bez vere u sebe, sa visokim stepenom sumnje u sobstvene odluke. Tako da, ukoliko želite da saznate na koje sve načine narcisi pokušavaju i najčešće uspevaju da srežu krila emotivnim ljudima i da sruše njihovo samopouzdanje, da utiču na to da izgube potpuno svoje sopstvo, ostanite do kraja. Davnih dana smo pričali na ovom kanalu detaljno o gaslajtovanju i pričali smo o tome koliko to sluđivanje može da bude pogubno i jeste. Znamo da je gaslajtovanje u suštini opovrgavanje realnosti i prosto da to narcisi rade da bi negde stvorili neki svoj svet imaginarni, nerealni, u kojem nešto vrede, u kojem imaju neku moć, imaju neku sposobnost za kontrolisanje. Znamo da su to oni večiti klasici, ti si lud, ti si nenormalan, ti si previše osetljiv, tebi ne može ništa da se kaže i tako dalje i tako dalje. Međutim, postoji jedna forma sluđivanja koja vrlo utiče na samopouzdanje i sve ovo što budemo pričali danas, nekada kada mi izgovorimo neke stvari, čine nam se vrlo banalno, ali prosto akumulacija dugoročna, svih tih sitnih stvari, pod znacima navoda sitnih, čini da se to prosto inkorporira u nas i da na taj način vrlo bitno utiče na snižavanje našeg samopouzdanja. Da se vratimo na sluđivanje, dakle, postoji jedna ta forma gaslightinga koja je specifično i vrlo utiče na samopouzdanje, a to je kada ljudi vama govore da niste sposobni da uradite nešto. Tako, na primjer, često postoje te rečenice gde narcisi ili ljudi koji prosto imaju te tendencije ka narcisoidnim obrascima ponašanja da govore da niste sposobni za nešto.
Da, ne možeš ti da voziš kola kroz pun grad, da ne možeš ti da spremiš taj ispit, da ne možeš ti da se prijaviš na to radno mesto zato što je to previše za tebe, da ne možeš ti da izgledaš lepo, da ti ne izgledaš u stvari lepo i da ti nisi dostojan nekog standarda lepote. Dakle, to je jedan od načina, uporno ponavljanje da ste nesposobni, uporno ponavljanje da nešto ne možete da uradite. I jako je strašno ukoliko vi zaista negde verujete u neke svoje potencijale i sigurni ste da nešto možete da uradite i imate neke preferencije ka tome. Vrlo je strašno što imamo onaj drugi element gaslajtovanja gde vi počinjete da verujete u to. I kada ste hronično izloženi tome, nikada ne možete da ostvarite sopstveni potencijal. Dakle, to je bukvalno sečenje krila. Narcisoidni odnos generalno nije sigurno mesto. I šta bi se desilo u zdravom odnosu? U zdravom odnosu partneri međusobno se podržavaju i daju vetar u leđa jedan drugome. Da li je u pitanju partnerski odnos, prijateljski odnos, porodični odnos, bilo šta. Dakle, u tom smislu dolazi do međusobnog podržavanja i ljudi rastu bre jedni sa drugima. Ovo je ta projekcija njihove nesigurnosti, potreba da stvore neku lažnu atmosferu i prosto da oduzmu samopouzdanje onome koja je preko puta njih. Često se dešava da kada ste hronično izloženi tome, da prosto toliko kontrolišete sebe, da li ćete reći pravu stvar, da li ćete uraditi pravu stvar, da li ćete staviti pravu stvar na pravo mesto. Jer ukoliko bilo šta uradite, a da to nije po nekim pravilima narcisa, on će vam napraviti haos. I da si glup, i da si nesposoban, i da si ovakav i onakav. Dakle, prosto to, narcisoidni odnos nije sigurno mesto za življenje normalnog života. To su vam najbanalniji primeri da kada, na primer, kuvate nešto i kada vam on kaže, ali ti to ne umeš da kuvaš, ti ne znaš, ti si nesposoban, ti to nećeš dobro napraviti, ili kad skuvaš on to proba pa pljune, baci ili šta već kako, tu se rađa sumnja u sebe. I ukoliko si tome izložen, hronično, dakle zbirno, tvoje samopouzdanje ne da propada, nego ne postoji više. Dakle, za najobičnije stvari. Reakcije koje mi imamo često u tim situacijama jeste da se branimo i da kažemo, ali ja znam to da skuvam. Znači, kuvala sam ga 100 puta. Ili ja znam da ću ja to položiti. Mislim, prosto shvatam šta se dešava. Ukoliko se krene sa tim, nećete dobro proći. Zato što ćete i opet naići na gaslajtovanje. I opet će biti, ali ja sam to samo tebi rekao kao konstruktivnu kritiku. Kad čujem konstruktivna kritika, naježim se. Ali zašto si tako osjetljiva? Šta sam ja to tebi uradio? Pa zašto ti praviš dramu? Pa ko sad ovde pravi dramu? Pa ti praviš dramu? Pa ti si nenormalan, ti si lud, ti si bipolaran. I tako dalje, i tako dalje. U tim situacijama onda si zaboravi da li ti kuvaš, da li voziš, da li polažeš ispit, nego prosto nastaje drama radi drame i to je jedini cilj narcisa i na taj način on ostvaruje, mislim, sve ono negde što je zacrtao. Znači, dodatno, znači, još što si nesposoban, još si, znači, i dramatičan, još si lud, još si bipolaran, arogantan i tako dalje. Ti si narcis i tako dalje i tako dalje. Ono što je jako važno da se prepozna, pričali smo o tome koliko su narcisi vrlo manipulativni, ne vrlo, znači, to su ljudi koji su maestralni u manipulaciji. U toku tog perioda bombardovanja ljubavlju često se promalja to gaslajtovanje i ljudi nisu često u stanju prosto da to razumeju niti da shvate. Prvo što su zaslepljeni celom tom ljubavnom pričom, a sa druge strane to je vrlo lepo upakovano u veo manipulacije. Tako, na primer, vi imate na tim počecima, pa ne možeš ti da voziš kroz grad, znaš, nisi ti sposoban za to, neko će tebe da udari, neko će tebe, ne, iznervirat ćeš se i tako dalje i tako dalje. Dakle, u tom smislu vi mislite da dobijate brigu u stvari od nekoga, ali u suštini dobijate snižavanje samopouzdanja. I to rade roditelji, to rade prijatelji, to rade partneri. I posle svega ovoga,
Dakle, vremenom dolazi do toga da ti zaista sebi prestaješ da daješ šansu, da ostvariš sve ono što si možda nekada želeo, sve one tvoje neke aspiracije koje imaš u sebi i tako dalje. Rešenje u tim situacijama zaista jeste da se osluškuje sobstveni osjećaj i da kad krene sa tim baljezganjem, pa ti to ne možeš da uradiš, ne uključuj se u to. Dakle, reci, interesantno razmišljanje, ali ja sad moram da idem da vozim. Ja sad idem moram da radim, ja sad idem moram da kuvam, ja sad idem da moram bilo šta. Dakle, nemojte seći sopstvene krila radi nekih drugih osoba, jer važno je. Važno je zato što ste vi potencijal. Nisu narcisi potencijal, vi ste potencijal. I taj potencijal se gubi zbog narcisa i zbog određenih naših žrtvenih tih obrazaca. Ali moramo se dozvati pameti jer otišao svet u očin koliko sam puta rekla. Dakle, to nije mala stvar. Svi mi koji smo izašli iz tih narcisoidnih odnosa, znam i po sebi i po mnogim ljudima sa kojima sam pričala, ljudi možemo. Zaista možemo. I to jeste istina. Sećam se nekog videa koji sam snimala baš o tom putu oporavka gde sam zaista pričala o tome koliko želim ovo, znači gladna i žedna, ono života. I zaista sam mnoge stvari od toga i ostvarila. Dakle, vrlo je važno da terate negde sebe, da i da date sebi šansu. To nije lako zato što je samopouzdanje poljuljano, ali prosto mora od negde da se počne. Isto tako, ukoliko jeste zaglavljeni u odnosu trenutno, ne delite ništa. Ne delite vaše snove, ne delite vaše potencijale, čuvajte to za sebe i delite sa nekim ljudima koji će vas podržati u tome. Važno je, važni ste sebi, važni ste deci, važni ste nama, svima nama. Znači, vrati se sebi. Jer on to što rade nema veze sa tobom, nego projektuje znači svoju nesigurnost i neke svoje ono osakaćenosti. Vrati se sebi, naseci krila sebi, naseci krila ovom svetu, znači u tebi je moć, ono, znači piče. Potrebni ste. Druga stvar koja utiče na prosto smanjivanje našeg samopouzdanja jeste nepreuzimanje odgovornosti od strane narcisa za sva dela i nedela koje prosto rade. Pričali smo toliko puta o tome šta je odgovornost, koliko je važno da se preuzme prava, zdrava odgovornost i koliko to zaista donosi neku dobrobit u životu. Pričali smo o tome zašto narcisi ne mogu da je preuzmu. Međutim, kada ste u odnosu sa narcisom vrlo rano, možete da primetite da oni prosto neke svoje neuspehe zaista za to okrivljuju druge. Dakle, za bilo koji neuspeh, stres, za bilo šta da im se loše desilo, oni će prosto nepogrešivo reći da to nije njihova krivica, da se to desilo iz različitih okolnosti i da prosto na taj način se jednostavno čuva ta njihova grandioznost i arogancija. To nabacivanje odgovornosti na druge ljude, za te druge ljude, odnosno za žrtve narcisa, je jedan od najistrpljujućih elemenata narcisoidnog odnosa, zato što čovjek ne podnosi odgovornost samo sopstveno za sebe i za maloletnu decu koju eventualno ima, nego podnosi odgovornost partnera, prijatelja, ponekad čak i čitavog porodičnog sistema. Ono što je tu ključ jeste da se zaista razgraniči šta je realno, šta nije realno i ko nosi koje odgovornosti. To često može biti u sivoj zoni, ali zato mora rad na emocijama i zato mora da se glava rasvetli. Vi kada ste dugoročno pod tim i ukoliko ste vezani traumom i ukoliko imate te neke obrasce žrtve, tada dolazi do toga da u suštini mi se podhranjujemo tom nerealnom krivicom i zbog toga dolazi do skupljanja tog intenzivnog osjećaja krivice kada napustimo ili dok smo u narcisoidnom odnosu, što opet posledično utiče mnogo na naše samopouzdanje. I onda opet sve kontrolišeš.
ne bi li izbegao krivicu, koliko se setimo laka za nokte iz onog videa ko su zaista narcisi. Prosto i kad staviš taj lak za nokte, on će prebaciti krivicu na tebe zato što si ti stavio taj lak za nokte tu, a nije on kriv zato što ga je srušio. Znači, ne čak ni kriv, nije odgovoran zato što je to srušio. I onda ćeš ti dobiti vređanja i ti ćeš dobiti sluđivanja i sve ono što smo pričali do sada. I ukoliko vi ne shvatate taj obrazac, vi ćete sebe hraniti tom krivicom. I onda će krenuti ta obsesivna kontrola i perfekcionizam, gde sve mora da stoji na svom mestu, ne bi li dobili, jer znate da ukoliko ne stoji, dobit ćete packu, ono, za neku, znači ne grešku, nego nebulozu. Znači, koja nema veze sa životom. Koga briga, bre, za lak za nokte? Znači, ja koliko dugo pričam, još uvek se ono začudim čime se ljudi bave. Jer to sve jeste ljudska priroda u suštini. Moramo da shvatimo da je narcisoidni obrazac ponašanja primitivan način ponašanja. I da tu nema ništa razvijeno. Da je to primitivno, da je to dno, da je to dole. I da oni su jako povezani sa projekcijom, imate i taj video. Projekcija je vrlo važna da se shvati. Znači, jer kroz narcisoidnu projekciju, kada su ljudi u magli, prvi put može da im klikne o čemu se zaista radi. Jer je vrlo očigledno. I oni projektuju tu nesigurnost na vas. I vi kada to shvatite i podignete u svest, vi ćete posmatrati tog čoveka, čovjek će vam biti žao. Čime se on bavi, šta on radi, šta njega pokreće. Jer to nema veze sa vama. Jer taj lak za nokte isto bi prošla. Ja, Pera, Mika, Žika, Slađa, kogod. Često to nabijanje, to prebacivanje odgovornosti na druge ljude ide zajedno uz ulogu žrtve u koju, nerealne naravno, u koju oni ulaze. Te tako, sve te neuspehe, probleme ili sve što im se dešava, mislim, normalno u životu, osim što prebacuju odgovornost, oni optužuju druge ljude kako njih niko ne razume i kako u suštini niko im nije pomogao i kako da je to tako bilo, oni bi imali određene uspehe, ali prosto nisu tako genijalni, ali niko nije prepoznao njihov potencijal. Tako da i to je vrlo važno da se obrati pažnje. Dakle, kada mi izađemo iz uloge žrtve, znači, mi tu krivicu apsolutno više nema razloga da je, vrlo realnog razloga, ne postoji realan razlog da je prihvatamo. I kada on krene da baljezga, da si ti kriv, da si ti odgovoran za sve što se dešava, ti ćeš reći, aha, jesam, da, razumem, i okrenuti se na drugu stranu i ostaviti sve to. Znači, nema ubeđivanja, ja razumem osjećaj nepravde. Ja razumem koliko je to strašno i kao što sam rekla, to je jedan od najviše iscrpljujućih delova, elemenata celog odnosa. Ali prosto mislim, morate shvatiti, ono, pametni ste, emotivni ste i morate shvatiti o čemu se to radi. Jeste, da, kriva sam, super, i nastaviš svoju priču. Znači, najbolje je naravno prekinuti uvek odnos. Ali to je teško, ali prosto makar u nekim delovima da se ta svest, mislim, malo budi i da se vidi zaista o čemu se radi. Sljedeća stvar gde narcisi ubijaju, znači potencijal ljudi, jeste kada, ukoliko ste, nepogrešivo ste to doživali, da ukoliko pričate neke svoje uspehe. Dakle, ovdje ne govorim o narcisoidnom hvaljenju, nego govorim o uspesima. Znači, da ste osvojili nešto, da ste imali napređenje na poslu, da ste, ne znam, upoznali neku divnu osobu, da ste kupili nešto i prosto normalno je, znači to je ljudski, da podeliš svoj uspeh, svoju sreću sa nekim i da očekuješ da te neko podrži, da neko to sasluša i na taj način se ljudi povezuju, znači to je normalno. Kako sam to shvatila u suštini da postoji, jer kako radim sa ljudima i kako pričam, mislim, sa ljudima dosta o svemu ovome, kad god primetim nešto, da li je žena ili muškarac lep, da li su sposobni, da li dobro kuvaju, da li, ne znam, što se za kuvanje uhvatila, znači ovaj video, da li bilo šta dobro rade, kad god, znači ja kažem, jebote što si lepa, znači kako si ovo skuvao, kako ovo, kako ono, ljudi kažemo, beže bre, nije to ništa.
Znači, ljudi kada izađu iz tih narcisoidnih odnosa nisu svesni svojih kvaliteta. A sada ćemo da objasnimo u suštini zašto. Vrlo je važno da budete svesni svojih kvaliteta. Kada vi, emotivni ljudi, kao što uvek kažem, su prepuni potencijala i to su ljudi koji se bave nekim višim stvarima i koji zaista, bilo da je to fizički, psihički, emotivno, imaju dosta, dosta šansi da budu uspešni, da budu lepi, da budu ostvareni ljudi i tako dalje, i to narcisi ne mogu da podnesu. Dakle, kada god u bilo kom društvu, gde god da se pohvalite za nešto, narcis će to da utiše i reći će: pa šta sad ti tu opet hvališ, pa sad ti, nije to velika stvar, pa to nije ništa šta si ti uradila, mnogi ljudi ovaj, drugi isto to dožive i tako dalje. I vi već tada osjećate veliku neprijatnost i počinjete da se preispitujete da li ste vi stvarno arogantni, da li vi stvarno nešto, mislim, ono pričate što nije u redu, da li ste vi narcisoidni, da li se vi u suštini hvalite nekim stvarima, i postajemo lažno skromni, što je vrlo velika mana. Jer kvalitete koje vi imate, to jesu kvaliteti, to je istina, tu nema šta. Ako si lep čovek, lep si čovek, pa ne možeš biti ružan, ono. Ali prihvatiti realnost, i lepu i ružnu, znači to je poenta. Sve ovo dolazi iz ljubomore i narcisoidne nesigurnosti, i opet to morate da shvatite, ali to se opet shvata kada se izađe iz uloge žrtve, da zaista svi oni žele da budu kao vi. I sve ono što vi možete da ponudite sebi, svoje deci, društvu, svetu, u suštini uzimaju upravo narcisi. I to je ono kada pričam da se to preusmerava u neku drugu stranu, a ne u stranu koje je to zaista potrebno i gde će to zaista imati svoj pun potencijal i svoju punu vrednost. Lepota, uspeh, a opet znamo da lepota zaista dolazi negde iznutra, iz duše. Sposobnost za sreću, sposobnost za osjećanje. Ljudi, to je ono što oni žele. I projektuju ljubomoru i nesigurnost. Međutim, to je vrlo opasno, zato što, kao što sam i rekla, to ima vrlo velike posledice. Po vas vi gubite glas, ne govorite, znači niste promoter sopstvenih realnih vrednosti. Mnogi su na gubitku zbog toga. Možda, opet da se vratim, ajde kuvanje kad sam krenula od početka, možda bi imali neki super restoran i ja sam uskraćena za neko odlično jelo koje bi neko od vas spremio. Ljudi prestaju da govore svoje potencijale, guše sebe, i sve ovo su posledice. Kada ti neko govori da nije važno ono što ti želiš, da nije važno ono što realno vidiš na sebi, to znači da njemu nisi apsolutno važan. I to je, mislim, vrlo važno da shvatite. Manite se privida ljubavi. To može biti vrlo opasno po vas. Sve ovo utiče prosto na identitet, celokupan ljudi, u kojima čuče različiti potencijali. To se najčešće, nažalost, dešava od samog detinjstva, gde prosto kada kao klinci dođemo i kažemo: dobio sam 5, ili ne znam, super sam bio na priredbi, ili samo ono srećan, čuti, nemoj se hvaliti, nemoj da štrčiš, nemoj ovo, nemoj ono, već toliko puta slušano. I verovali li ne, to u detetu već tada kreće ta negde sumnja u sebe, i umjesto vetra u leđa i dizanja samopouzdanja, da bi možda to dete pevalo kasnije u nekoj punoj sali i tako dalje, dobijamo utišavanje. I na kraju krajeva, kada, znači, taj čovjek ili žena zapeva negdje, kad mu kažeš: joj, što lepo pevaš, on će reći: ma nije to tako bitno. Ali u sebi će duboko patiti zato što nije ostvario taj potencijal. I ne samo on, nego svi mi koji smo mogli možda da slušamo i da uživamo u muzici i duši tog čovjeka. Jedna od stvari koja također utiče na to smanjivanje samopouzdanja jeste taj osjećaj da nismo dovoljno dobri. I postoje nekoliko stvari u suštini koje
koje generišu taj osjećaj u nama. To je konstantno poređenje, od kad smo klinci, pa ne znam, Pera je bolji od tebe, Žika bolje radi od ti, zašto ti tako ne radiš kao Žika? To je ubica, znači, samopouzdanja. To se dešava naravno i u partnerskim odnosima, pričali smo o triangulaciji, koliko, mislim, sa namerom, prosto narcisi uvode treće osobe, porede vas sa tim osobama, već izmučene te duše koje su vrlo visoko sumnjaju u sebe. Dodatno, kada vas neko poredi sa drugim, dovodite u pitanje svoju vrednost, svoj izgled, svoju dušu, svoje emocije, dakle sve je pod velikim znakom pitanja. Tu su ove socijalne mreže gde narcisi dosta provode vremena na tim socijalnim mrežama. Provodimo ih i mi, da odmah ne pomisli o jasno narcis. Ali prosto sadržaj koji se gleda je takav da je to često pornografski sadržaj i da oni se prosto uključuju u to, i kada dođemo do toga da saznamo, naravno da se osjećamo nepoštovano, da se osjećamo razočarano, da se osjećamo bezvredno, gde oni to opet negde relativizuju za tim nekim primitivnim potrebama, što je opet pod velikim znakom pitanja. Zašto se, dakle, oni se uključuju, imamo i ceo taj video o zavisnosti od pornografije, zbog čega, dakle, su oni toliko uključeni u celu tu priču, zato što tu nema intime, ljudi, to nije ništa, ono, to je, mislim, to je strašno, današnja ta objektivizacija i žena i muškaraca, to skidanje na sve strane, i tako blenemo u to ko nenormalni. Znači, ja ne znam, majke mi, čemu to? Znači, da li je neko srećan zbog toga? To su takve neke primitivne radnje. Dosta toga je svet danas poprimio i tih površnih obrazaca. Ja zaista ne znam gde to vodi. Zaista, evo, seks je počeo potpuno da gubi smisao. Znači, potpuno ovo danas je, ja ne znam, znači, da god se, ne možeš izbeći ono to. Znači, svi goli, ono, ne sve strane, nešto su goli, ali mislim, to je sve, nije problem biti go, ono, nego problem je što je sve postalo pornografija. Gde god da se okreneš, seksualizacija, ono, svega. Takođe, kako dolazi do toga da imamo taj osjećaj da nismo dovoljno dobri za nekoga i da to uništava naše samopouzdanje, to je kada nas neko ne sluša. I danas je negde jako zastupljeno pametovanje. Znači, sada ću vam navesti neke primere ovako iz života. Možda imaju, ali i sigurno imaju veze sa narcisoidnim obrascem ponašanja. Imate politički, na primjer, kada ljudi kažu, ma svi su isti. I sad, umjesto da ljudi to slušaju i da razumeju i da pokušaju da shvate zašto to ljudi govore, oni pametuju. Znači, i svako pokušava da ubedi, znači, ljude, a ne da ih razume. Tu je problem. I to je ono kad kažeš, ja sam tužan. On ti pametuje. Budi srećan, budi, nemoj mi pametovati. Znači, razumi me. I kada vas neko ne sluša, i kada vas neko ne razume, tada se dobija efekat toga, ja nisam dovoljno dobar. I eto, to mi je na bilo kom nivou. Da li ste sa partnerom, da li na društvenom nivou, i tako dalje. I kao rezultat dobijamo osjećaj čak i ponižavanja. Jer zaista neko ne razume o čemu ja pričam. A ja ne pričam ono na kineskom. Nego kažem, ili sam tužna, ili sam srećna, ili svi ste isti, ili bilo šta. Ali naći osobu koja razume šta priča, to je danas jako teško. Jako. Zašto? Zato što se u svaku poru ovog društva provlači taj narcisoidni obrazac. I ovo su posledice. Znači, naša komunikacija je razumevanje, a ne pametovanje. Znači, mani me ono, lekcija ono. Razumi me. Znači, to je poenta. I kada bi ljudi krenuli zaista da se slušaju, da razumeju jedne druge, videli bi napredke. Videli bi, jer ja pričam s ljudima svaki dan. Ja sam pričala o svojim problemima sa ljudima koji me razumeju. Napreci,
ovakvi. Jer to je poštovanje, to je bliskost, to je razumevanje, to je poverenje. Također imamo jednu vrlo manipulativnu rečenicu koja se pogotovo u partnerskim odnosima provlači, a to je nikada te niko neće voleti kao što te ja volim. I to u jednom, to je to zbunjujuće. Znači, to u jednom delu može da bude vrlo zavodljivo i vrlo primamljivo. Međutim, sa druge strane, a što? Što mene niko ne bi voleo kao što tim intenzitetom što me ti voliš? Ljudi, ljubav se dešava nekada jednom, nekada više puta, nekada se ne desi. Dakle, ljubav je spontana. I što mene neki čovjek ne bi isto voleo? Ili neka žena volela neku čoveka? Dakle, to je pitanje. Znači, ovo je klasična pasivna agresija i emotivna ucena. Znači, obratite pažnju kako se osjećate kada vam neko kaže tu rečenicu. Nisam dovoljno dobar ni za koga, osim za tebe. A on, mislim, bog s neba, možeš misliti. I na kraju, naravno, prevare. Sve ovo što smo pričali jeste jedna velika šarena laža i jeste jedna velika prevara od strane ljudi sa narcisoidnim obrascem ponašanja. Međutim, imamo i video o varanju i zašto oni varaju i kada to shvatite da zaista nema nikakve veze sa vama, da ima u smislu da vi imate neke obrasce koje morate da pročešljate i u tom smislu da ste vrlo vredni, jer narcis nikada se neće zadržati pored osobe koja nije vredna. Ja sam u to ubeđena. Jer nema što da sisa. Znači, oni su prosto paraziti, tako preživljavaju. I to je to. I onda kada osvestite sopstvenu vrednost, onda to dobija potpuno neku drugu perspektivu. Toliko sam imala da kažem za ovaj video. Nadam se da je podstakao da razmišljate o tome šta su vaši snovi, šta su vaše aspiracije, ka čemu težite, šta je ono što ste od uvek želeli da radite, čime bi voljeli da se bavite, da li bi voljeli da putujete, da li bi voljeli da štrikate, da kuvate, da plešete, da bilo šta da radite. Ono što je važno jeste da probijate te sopstvene granice uz podršku i razumevanje nekog sistema koji imate oko sebe kao podršku. Vrlo je važno da oslobodite potencijale koji čuče u vama i da prosto svi ti ljudi koji su pokušali da vam odseku krila, da shvatite da ti ljudi prosto to radi iz nekih svojih razloga, a ne zato što ste vi nesposobni, nego naprotiv. Na vama je sada odgovornost da to preispitate, da to prepoznate, ulepšate život, dovedete život na viši kvalitet sebi, svojoj deci i svima nama. Jer potrebni ste nam. To svetlo i ti potencijali su danas potrebni. Ja bih voljela prosto da postoji neki teorijski način da vam dokažem da možete. Ali nažalost, to se prosto stiče iskustveno. Nekada je teško, nekada je manje teško. Ali prosto donosi slobodu i donosi osjećaj životne radosti. Opet kažem, kako za vas, tako i za sve nas. Ne dajte se, jer svi mi želimo da uživamo i da spoznajemo kvalitete vaših potencijala. Puno vas ljubim i pozdravljam, držite se i vidimo se u sljedećem videu.